Vidimo se. Veoma živo danas je bilo u zgradi opštinske uprave u Merošini, gde je puno novinarskih ekipa želelo da sazna još koju informaciju o hapšenju bivših čelnika lokalne samouprave u Merošini. Ono što se moglo čuti u lokalne samouprave u Merošini, a to je potvrdilo i portparol policijske uprave u Nišu, Lidija Pavlović, pored uhapšenih lica bivših čelnika Merošinske opštine, uhapšen je i još jedan radnik lokalne samouprave u Merošini, kao i jedan vlasnik privatnog preduzeća, jedno odgovorno lice i jedan nadzorni organ. Evo šta su za televiziju Kopernikus i televiziju Bela Mi izjavili predsjednica opštine dr. Sanja Stajić i predsjednik skupštine opštine Bojan Nešić. Dakle, gospođa Stajić, danas uhapšeno, bar kako mi imamo informaciju do ovog trenutka, šestoro visokih funkcionera, odnosno i zaposlenih, nekih bivših, nekih još uvek aktuelnih radnika opštine Merošina. Kako vi to komentarišete kao predsednik? Svako mora da nosi odgovornost sa sobom. I mestom postavljenja na neku čelnu funkciju čovek ne preuzima samo deo odgovornosti i deo neke hvale, nego jedan ogroman teret gde njegovi potezi koji mogu biti politički i manje politički za sobom vuku ogromnu odgovornost. Svako mora znati momentom izbora na neku funkciju da će doći vreme da će njegov rad biti cenjen, ocenjivan i analiziran od strane ljudi koji su i možda u tom momentu kada je on bio na čelu neke institucije bili njemu bliski saradnici i bliski prijatelji. I zbog toga ja ovim današnjim gestom, znači naših nadležnih institucija, pravim jedan presek i svega onoga što ja radim kao predsednik opštine, pozivajući samu sebe na odgovornost, gde će doći vreme kada će i o mom radu neko davati ocenu. Smatram da je ispravno da svako prvo sebe preispita i pozove na odgovornost, pre svega ličnu pa i kolektivnu, i da niko ne može da bude sakriven od slova zakona i od neke pravde koja mora u konkretnom slučaju biti zadovoljena. Da li ste vi nekim vašim internim analizama, s obzirom na to da sam ja igrom slučaja bila u opštini kod vas, radila sam sa vama intervju, kada ste vi radili tu internu reviziju, da li ste vi još tada videli da postoji ta neka zloupotreba u službenom položaju ovih ljudi koji su sada uhapšeni? Da vam kažem, možda bi bilo malo previše slobodno da ja govorim o zloupotrebi službenog položaja u konkretnom slučaju kada se radi o osobama koje su danas privedene. To će raditi nadležne institucije. Sigurno da je bilo, u kom obimu, to vam ne mogu reći. Ali opet se vraćam na činjenicu da ja moram da radim najbolje što umem i više od toga. Jer odgovornost svako nosi samo za sebe. Vaš komentar na ova hapšenja, jeste to očekivalo? Mi smo bili upoznati sa istragom koju je radilo odeljenje za privredni kriminal. Ne mogu da kažem da nije očekivano. Nadali smo se da će vladavina prava zaživeti u Merošini. Konačno, posle duge istrage, koliko vidimo, došlo je do završetka iste. Međutim, nikakve informacije i detalje ne mogu vam reći, jer sve što smo saznali, saznali smo iz medija. Jutros je to objavljeno na svim medijima. Iz opštinske uprave su inspektori privrednog kriminala, koliko znam, priveli ili na saslušanje ili odveli jednog radnika, načelnika odeljenja za inspekcijske poslove. Ne mogu da kažem da li je to hapšenje ili je privođenje, a za ostale nemam nikakvih informacija.
samo komentar na to da je reč o pola miliona evra, tako 500.000 evra, a u odnosu na budžet to je... U odnosu na budžet to je ogromna, za opštinu kakva je Merošina, to su ogromna novčana sredstva. Koliko ja znam iz revizije budžeta je nekih 45 do 50 miliona. To je ono što je pokazala revizija budžeta. Međutim, u medijima vidim da se, pominje 61 milion, tako da je moguće da je još nešto pridodato tim toj optužnici. Stvarno, detalje ne mogu da kažem dok ne vidim samo optužnicu, što će biti za verovatno par sati. Hvala, to je to.